Čas, Miljane, ti si čovjek velikog srca i dubokog džepa sada u ovom trenutku. Šta će skromno, ali pošto... Vrati ću mu pare. Ali nije na... Vrati ću mu pola para i to je to. Ajde da i krenemo. I uzet ću kola i odo kuću. Da krenemo lagano sa emisijom. Znaš kako funkcioniš i sve. Prvo je, slušaj, znaš koga mora da pozdravi? Koga? Zajeban ga čitav život. Mislim, zajebao se kada je bio unutra. Momak koji je stvarno pokazao da u zadruzi može da te prikažu kao retarda. Njega su prikazali kao totalnog retarda. To je? Orozovića. Naš dečko je bio stvarno prikazan unutra kao jedan kompletan idiota, momak jako dobar trener i upoznao sam ga skoro i stvarno ima vrhunske treninge i dečko jako lepo radi i bavi se tim poslom ozbiljno i vidim, stvarno, izašli smo, tu su bile neke devojke koje on trenira, stvarno su prezadovoljne kako je to napravio i momak ima stvarno vrhunski sportista, a unutra je prikazan kao blento, razumiješ, tako da nije sve onako u zadruži kako se prikaže. Mislim, pa i vas dvojica niste imali baš neki, znaš, unutra... Ti su je koliko, pa te nema nigde. A u stvari viš tamo ove poluosovinke, ova što se bojilo ga gušterača i slepića, prikazani su kao mangupi, znaš. Koji mangup s onom glavom da bude mangup? Došli iz crkvenice kao ja, brunak, ja bujam, opalija, druže, vidiš guštera. Znaš šta je to, znači, njega sa rajdu možda upućaš. Pravi mangupi se tamo nisu eksponirali kao, na primjer, ja. Pravi mangupi se tamo nisu pojavili. A dobro, nemoj tako. Ako ćemo, bio bi dobro, bio je Kristijan, on je mangup čovjek godinama, ali... Znaš, ovo ostalo što je... Stefan Mali je onako šmekirice, gradsko dete, mangu. Dobro, Miljane, hoćeš ti da prokomentarišeš sve i da mi sad ugasimo emisiju, ili ćeš da nam to malo da razlučemo ovo majkomu. Do 11 trajemo, Miljane! Tako da treba pričati. Ili što je, nisam cijeli dan. Evo, sad ćemo da naručimo, čekaj. Ajde onda da krenemo tamo na... Kreni, Candy, molim. Prvi highlight, to je prvu najzanimljiviju situaciju.